sama činjenica da sam sada u ovom trenutku s vama tu govori šta je prioritet i nama u REM-u. To su naši pružavci medijskih usluga i svakako RAB Srbija kao neko kome se vrlo rado odazovemo na svaki poziv. Svaki poziv za rad, saradnju, ali i za druženje koje će, nažalost, ovog puta, imajući vidu da su radio dani, održavaju online, izostati, ali smatram da i svi delite, verujem, moj stav, da je to jedan od važnih segmenata povezivanja ljudi, povezivanja, da kažem, vas sa jedne strane, nas regulatora sa druge, iako se mi nikada nismo delili, nikada nismo, uvek smo govorili da smo tu jedni za druge i da zajednički delamo. Nakon uvodne reči koje je dala gospođa Trifunović, ja nisam ni približno isti orator kao gospođa Trifunović, meni ostaje samo da vas sve pozdravim, da poželim srećan rad. Kada sam pogledao ovu agendu o kojoj ćemo danas i sutra govoriti, ima tu i novih i starih tema. Kad kažem novih, vidim da se ovaj put se bavimo se opet informacijama i pandemijom, pričat ćemo o radio danima u digitalnom dobu, ali ćemo opet načeti i staru temu, ali dalje aktuelno, a to je digitalizacija radija u Srbiji. Ja se stalno setim i kad god spomenete digitalizaciju radija, gospođa Nevena Džemović je na jednim od radio dana koji su održani, održao jednu strašnu prezentaciju koja nam je ostavila utisak, a to je bilo o radiju u Londonu, internet radiju u Londonu, digitalnom radiju koji je bio specijalizovan za radnike, ako se dobro sećam, za radnike i građevince. Šta je ono što čeka REM zajedno sa vama ili i sa Ministarstvom kulture, jesu izmene zakona o elektronskim medijima koje nam predstoje u narednoj godini. Verujem da ćemo na agendi naredne godine i na narednim radiodanima koji, nadam se, će se održati na Zlatiboru, razgovarati. Biće izmene zakona o elektronskim medijama, sprovođenje strategije u čijem ste donošenju vi dali ni malo skroman doprinos i dobra idejna rešenja koja treba sada sprovesti i implementirati u zakon. Biće to jedan veliki izazov pred nama. Ja od oba o značaju radija u doba pandemije sam govorio u više navrata. Ja se trudim da pandemiju ostavimo po strani i da se bavimo ovim stvarima koje čine život lakšim i nama i vama, i vama za rad, nama za rad sa vama. Tako da, pored ove teme koje sam spomenuo, da ću je sigurno ispratiti, digitalizaciju radija u Srbiji, vrlo mi je interesantno i inovativni način, formati u oglašavanju. Zašto to kažem? Pa imajući u vidu izmene direktive o audiovizualnim medijskim uslugama, menjaće se kvote, ja verujem da će i naš srpski zakonodavac implementirati direktivu i izmeniti kvote i način oglašavanja oglasnih poruka kod pružalaca medijskih usluga. Smatram da je to novo idejno rešenje koje ćemo tek videti na koji način će biti implementirano u naše zakonodavstvo, omogućiti jednu fair i tržišnu utakmicu vas kao nekog ko živi od reklama, kome su reklame jako važne, ali od oglašivača i onih kojima su te reklame namenjene, odnosno slušalaca vaših. Nadam se da će te izmene doneti jedan bolji balans, ali kad kažem bolji, mislim prevashodno na vas kao radio stanice. Nadam se da će vam idejna rešenja u zakonu biti atraktivnija i privredno možda interesantnija i da će vam svakako olakšati rad. Vi ste do sada nebrojeno puta dokazali da čim imate oglasnih poruka, imate i programski sadržaj koji je vrlo interesantan i raznovrstan i svakako će doprinuti povećanju vašeg kvaliteta ukoliko je to moguće, a verujem da jeste. Toliko od mene za sada. Ja ću na kratko da se istučim, ali budite uvereni da ću vam se u nekom momentu pridružiti i ispratiti kao i uvek rad RAB-a Srbije. Pozdrav svima i svako dobro u radu.